Zadovoljni smo, svaku godinu čestujemo, ovo je 10. godina kako za redom čestujemo. Do sad smo osvojili 6-7 medalja, pošteno. Znači i na godinu, bilo koje mesto da smo, bit ćemo zadovoljni. Znači, važno je učestvovati i važno je se družiti i piti i jesti ribu i kusati dobru riblju čot. Čuli ste primedbe žirija, tako. Šta na to kažete? Pa, kao nisu zadovoljni, pa dobro sad. Nema veze, to je igra, recimo, to je više igra. Druga ali treba primedbe uvažavati. Da, treba primedbe uvažavati, da. Postoje i olimpijske igre, postoje evropsko i svetsko prvenstvo, pa sad. Ko se plasira, ide dalje, tako je. Naravno. Važno je učestvovati, naravno. Tako je, tako.